Ovde sam u svojstvu predavača akreditovanog promera programa izrade i korišćenje radnih listova u nastavi. Radi se o akreditovanom programu Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja pod rednim brojem 455. Inače, sam program je plod rada trenera u okviru VET foruma. Radi se o jednoj organizaciji za unapređenje obrazovanja i vaspitanja koja je nastala kao produkt ulaganja GTC-a u naš obrazovni sistem. Kada kažete uvođenje radnih listova, to je nekako karakteristika za one niže razrede u redovnom obrazovanju. E sada, pretpostavljam da vi negde težite tome da to bude svakodnevica u nastavi i kada su stari učenici u pitanju, odnosno srednje škole, je li tako? Naravno. Naravno, znači cilj korištenja radnih listova u obrazovnom procesu je razvijanje kognitivnih šema i načina razmišljanja u našim glavama, a u suštini u glavama naših učenika. To je cilj da na što jednostavniji, što lakši način prenesemo određene iskustva i transfere znanja na njih, da bi se oni što bolje snašli sutra i u svom poslovnom okruženju gde budu radili ili u okviru nastavka svog obrazovanja. Da li su polaznici vašeg seminara, da tako kažemo, saglasni sa vašim idejama i da li negde prihvataju te vaše tendencije? Meni se čini da iskustvo koje posedujemo do sada, a ovaj seminar se realizuje od 2011. godine, da profesori koji ranije nisu koristili radne listove u svom nastavnom procesu, polako kreću sa primenom tih radnih listova, jer definitivno je to i putokaz uspešnijeg rada nastavnika.